Ne, ma ovo je kolaž daha. Pa jutro sam ja odvukao, čim je kiša odvukao kazan bio. Ovde. Pa ja za posao, jel' da? Ma joj, on je zaradio 10 puta sebe. Ja vičim, kad sam ga uzimao, suđi sam ja preko oglasa, preko, nema niđi dragi, bo šta je ovo. I ovaj ostao. Hoću rekao i ovog nazvat, ako bude i on iz krajine, ne uzimam ga. Sve su joj tamo krajina, tamo, dobro što. Vrijedni ljudi. I zovem ja čovjeka, rekao, vič on, ja sam iz Mramora, ma ko si iz Mramora, ja iz Mramora te ne znam. Viče Izo Džambić, dežurni rudnika, dragi Izo, pa ti to imaš, a i ne znam da ti to imaš. A znate se, znam. Pa jo. I kaka je cijena, kaže 6,5. Eto mene da vidim. I ja dole, išćeramo ga, njegova kola na napolju, a ovo je bilo u garaži. Sve, priključi se. Pa s ovdje možeš zadavati auto, a s auto nemaš ovo. Istina. I tako smo mi iza 6300. Vozi odmah. Ma ja, ba, nisam ćeo riječ. GMT. Ja, 509-ka. Hoću li? Ajmo. Ma! Aj, komina! U pozivlje ovako. Otprve. Da. Mog današnjeg sagovornika sam pronašao u starome Mramoru, selu koje pripada mjesnom području Mramora i poznatog rudnika kod Tuzle. A ovaj vrijedni djed, koji u svojim penzionerskim danima još uvijek radi sa svojim motokultivatorom, ima mnogo priča za ispričati, među kojima je i ona o strašnoj nesreći i velikoj tragediji koja je se zadesila ovo područje prije 30 godina. Kad smo izišli napolje, ja kažem Adilu, a Bože dragi, kad ćemo izići? Viče on meni, on se zasmija i kaže, pa Muhamede, napolje smo. Ali je već odprašeno i od... Nije to, ne osjetiš ti ništa, ali to je nešto, kad ti uđeš, pa vidiš da nema nikog živa, to je... Da, to je strašno. Moj... Strašno. Ja. Koliko je trajalo sve ono iskopavanje, spašavanje? Aha, pa više od mjeseca. Ja sam imao 10 godina. Pa ja, više od mjesec dana smo vadili ljude, znaš, to. Veoma teško. Ma joj, kako je to? Dođem kući da legnem, a ne imaš šansu. Niti moraš jest, niti spavat, ništa. Sve misliš na nešto, onda moraš izdole, da znaš od čeg je, šta je. Mora se des ponovo. Da, da. To je najgori, ne znaš. Budeš dole mešćini svaki sekund jedna bijela nikni. Koliko jedan čovjek može podnijeti za svog života je pitanje na koje sam siguran da nikada nećemo dobiti potpun odgovor. A Muhamed Delić, moj današnji domaćin kod kojeg sam ja kao gost, se ne predaje. On, osim redovnih obaveza, još uvijek gleda da pomogne izađe u susret starijim i nemoćnim komšijama i da se brine o svojim unucima. A ono što posebno voli i na šta voli da provede svoje slobodne sate, jeste da obrađuje drvo u svojoj radionici. Evo mene, kod Muhameda Delića. Ali ne Delić iz Srebrenke, je li tako? Ne, iz Mramora. Iz Mramora. I to iz vaših, kad kažu, Delića. Ja. Vi imate čitav jedan zasob, mjesto zovu se Delić. Ja. Kako ste mi kazali, selo? Selo Delić, ja zove selo se. Selo Delić, ja. Sve je to. Muhamede, ja? Pronađoh vas ovdje u vašem domu, penzija se, kako kažete, troši, ma, dobro je, mora se... Nema odmora? Nema, više radim neku penziju, nekada sam bio u firmi. Sad... Ja sam vas zatekao na biciklu sa sikirom i testerom. Ja. Bili ste u komšiluku, pomagali ste, čistili ste, krčili ste nešto, ali to je sad nešto puno detalja, ja. Ali ne mirujete. Znaš šta, ovdje u selu nema ko rad. Ozbiljno. Pa nema ni omladina, sve je to otišlo preko granice. Ostalo sve stari narod. Ali moraš pomoć. Nekom pomogniš, nekom naplatiš, je tako. No, tačno. A kazali smo ovdje u selu, ali nismo u Delićima, nego... U selu Mramor, stari Mramor. I to stari. Ja. Tako. Jeste, ja. Vi ste ovdje za seli... 73.
73. smo doselili vaš tu. Otac i... Ja, to je bila naša zemlja tu i rudnik na Zdigu iz Delića i tu smo doselili, napravili kuću. Kroz 10 godina sam i ja napravio sebi. I dobili ovu zemlju i ustavili? Naše, bilo. Bila naša zemlja, ja, tu. Djedovina ostavila? Otac prije uzeo neka, ja. Sad kažete, iza ovog vašeg objekta trenutnog je bila ta stara... Stara kuća očeva, ja. I sad kad je rudnik došao ovdje, ponovo, i od rudnika je porušena i ova kuća njegova, očeva. Ja sam tu naplatio, srušio kuću, mati je ostala, bila je sa mnom tu, mati 7 godina, u mene u donjem spratu i tako smo mi. Nisu više sa nama, otac, mati nisu. Nisu, ja, oni su umrli oba dvoje, znaš, ja, i ostali smo mi, tako, sad imamo, tu smo mi, ja i žena, kćerka koja je razvedena. I dvoje unučada. Dvoje unučada. Ja. Imate li još djece svoje? Imam još jednu kćerku i ona ima dvoje djece, već su oni, jedan sin radi. Znači, mogao bi biti praunčad nešto svoje? Pa, zavisi sve kako, jer muško neće rano da se ženi. Ma neće. Jedno žurije. Ko, ja? Ma kakvi, 25. Ja. Pa dobro, nije to. 25, a ona je sa 16 godina došla. Nena. To je bilo na potpis? Ja, na sudišu, s punicom. Jel krađa bio? Nije. Kaže meni, ona, kad smo išli na sud, da se punica i punac potpišu, kaže meni sudinica, kaže, ti se moraš sad za njom brinut, kaže, ti kada si njoj roditelj. Starate. Ja, ti si, kaže, nju privario, maloljetna. Kako ću ja, rekao, nju privarit kad ja... 10 kola je bilo u svatovi. Ne mogu svatovi ukrast mladu. Da, da, da. Deci se kaže malo ozbilj. Meni viče, sad je ozbiljiti. Pa ja sam tako ozbiljan. Kaže, moraš se briniti. Pa ja da nju neću dovesti sebi, da nisam htio dovesti, ja ne bi se ni brinuo. Ja sam nju, ja nju i vodim da se brinim. O njoj. Bila je jedinca kod roditelja? Nije, osma, a još dvoje bilo. 10 terohina. Svi su živi i sad. Velika porodica. Ja. Kod vas? Ne, u nas bilo troje. Troje djece i brat mi umro u 26. godini na svoj rođendan. Ozbiljno. Ja, to je nešto šta je bilo, razbolio. Jest, ma nije, u četvrtak se razbolio, u subotu umro. Eto, to je bilo za 3 dana. Da. Ja. A sestra je umrla u 308. od infarkta. Šta je tu, Mohamede? Ne znam, to šta je, kako je. Otac... Koliko vam je otac živio? Otac u 58. umro. Pa sad ispada ste vi da ste nadživili sve... Pa eto, mati je 76 imala, kad je umrla. A eto, ja 67. sad 26. septembra. Puni. Znači, nastala 67. Vaša je genetika s materne strane. Aman, eto, čim sam ostao duže. Pa me ovako pitaju... Koliko imaš godina? Rekao, stariji sam od oca 8 godina. A otac je umro u 58. Dobro je kad kaže, kad ono čovjek nađe nešto i da se može našao u nečemu. Ja sam čuo ovdje prilično, kažu vaše komšije, Mohamed je jedan veseljak, zna se i družiti, si je organizovati. A vi mi sami kažete, šteta što nisi došao danas. Ja, da si došao juče. Znaš šta, svaki, kogod najde ovdje dobro došao. Da. I nema ovdje da ko rekne, joj, Mohamed je vaki, Mohamed je naki. Kogod me vidi putem od velike djece, pa gor, pozdravlja, javi se, dođe, posljedi, uvijek ima, za svakog. Znači, svakog. Ali, Bog daje na faku. Ako dadne Marku, dobijem 5. Ja sam evo namjerno, kadar je bio malo više na vama, a sad sam namjerno malo udaljio da se vidi iza vas i što kaže i poljoprivredne mašine i alati za cijeđenje soka i svega. Ovo svakodnevnica neka vaša... Ma nije to je sad ovo što smo radili. A ja imam, evo imam vam radionicu što radim, svašta. Jer ja sam po zanimanju bravar, a prešao sam na stolariju. Kad sam ošao u penziju, znači drvenarija, sve. Da? Kao stolar.
Pa je imao tu ovako šta, možda se... Pa dobro, moramo mi vidjeti, ali nema tu nešto posebno, znaš, po toj kome šta treba i to... Možda no. Me sprovesti u tome? Jo, jo, mora, ti ćemo tamo da redi. Pohvalite. Oće sad? Pa možda, hajde. Ma ne, šta je, se fal zna to narod. A ja. Kad kaže, kad zna, kaže, na, kad, kad zna, Bog nek zna i narod. Ja, ne bojim se, ja ništa, ni se stidim. Kultivator. Ja, to smo mi uzeli, ja, i zet u mene, znaš, Popola. Ja, ma ja ovdje imam radionicu, ja sve tu, i popravljam i motorke, radim, pravim drvenariju, štila, sikirišta, tamo, sve je tu. Kad kažu ko radi, ne boji se glas. Ma ja, ja kažem, ja izutra čim ustanem, ja mogu svaki dan 50 maraka da radim. Uvijek posle ima. Nema brige, ja. Ma nema brige, pa ko bi odranio djecu, oni su, 6 godina su oni kod mene. Penzija 700 maraka, nas petero živi. Piljevina, odaje kuk se radi. Ma joj, da ti šta, ma ima sve. A na zidu je Tito. Tito je obavezno. Nema brige, ja. Nešta to, dragi. Evo ovo, kad kažu, ovo odaje domaći. Ovo nam je ogledalo domaćina, ja. Silni alati, ma sve tu ima, mašine. Evo tu ima za goste, rakija uvijek bude tu, ba. Meze. ko voli on neki izvoli. Ma samo hoćeš, odmah ima. Dobro, moramo jel, tako malo ovako, da budemo realni, naglasiti. Mohamed živi u komšiluku okruženu sa ljudima koji ovo ipak... Ma ja, što ću, ja je ne pijem. Pa, e, to sam htio da nekako vas postaknem, da mi to sami kažem. Ja, ja. Ali zato sa vaškom šiljuk, vaši mnogi prijatelji. Kogo doći, neki zove ima. Ovo namjerno naglašam. Nek si, ja. Stari Mramor je poznat, generalno, kao naselje... Hrvatsko naselje, ja. Katolici. Ja. Znači... Mohamed je opremljen za komšiluk. Ma nema, mislim ovdje što se tiče komšiluka, svaka im čast. Bar meni. Evo ja i Osman ovdje komšija, to je nikad, to je ko braća. Svaka čast. Mene su dočekali lijepo, ja sam evo isto prošao i bio sam i na onom stečku što ste me... Ja, našao si, jel da? Da, prilično je velik. Nisam, nekako sam kamen, na fotografijama mislio da je nešto manji. Veliki kamen, ja. Ali ono ogroman stečak. Ima Ivan groblje, ne znam u nekoj, ne znam. Ne zna se, nema nagrobnih ili spomenika. Ima ono ko nišan, je naš. Da, ali ima, bez natpisa. Nema natpisa nikak. Da nije Beduin, da nije Bogumilsko. Nije, oni, ovaj, sad što ti kažeš, ovaj Beg, naš. U njega je brat umro skoro, on je bio najstariji. On zna naime da je to neki iz Humaca, tu naišao, tu da li je radio, gdje u rudniku ili gdje, ko je ga ubio i tu, ne znaš ni ko je, ni šta je. A to je jedan? Samo jedan. A, jedan, ja sam razumio da je više. Jedan. Skupina. Nije, jedan. I ne zna se ni ko je, ni šta je. No. Da. A ja. Uglavnom, nije život, kao kaže, opet nije vas milovo, nije vas ono, nije to baš bilo te sve. Ma joj, ma nije, kako to, ja... Rudnička penzija. Ja sam bio bravar u jami i član čete 20 godina. Četa za spasavanje, četa to. Četa za spasavanje. Ja, što sam saznao, kako ima jama, jug, jama... to je. Dol sam ja i radio, na jugu kad je bila ona nesreća. E to sam ti odavljeno spita. Tu sam ja ušao, u tu sam ja jamu ušao, bila je pola jedan eksplozija, u pola dva sam ja, u pola dva je bilo, u pola tri ja bio u jami. Kao član četiri. A vi ste išli da spašavate, a? Pa pozvali nas, odmah su ja. A niste bili tu, nije vaša smjena bila? Jes moja smjena bila, ali sam ja prebačen u četvrtak iz treće u prvu. Ozbiljno. Jo, to je mene poslovođa moj izdobni jedan, onaj Adil Suljenda. On mene prebaci u četvrtak da dođem u prvu smjenu i da nastavim raditi do nedlje. Trebala nedlja biti radna. Da radim do nedlje u prvoj smjeni, pa ću opet nastaviti za nedlje koju smjenu ne znam. I međutim, to je se desilo u subotu na večer. U tri nedlje, to je kad je ta eksplozija bila. To je vaša sreća u nesreći.
tako i se potrefilo. Et, da, ja. Da. Nažalost, znamo svi šta je se desilo. Ja, ja. To je tragedija nezapamćena i da se ne ponovi. Oj, kako onda. Ja sam ušao taj dan i mi smo bili 2 sata u jami. Tad, samo obišli to ono, da vidimo da nema niđe ništa s aparatima, pošto u mene neki aparat bio dvočasovni i ne meram više od 2 sata biti. Da. Kad smo izišli napolje, ja kažem Adilu, a Bože dragi, kad ćemo izići? Viče on mene, on se zasmija i kaže, pa Muhamede, napolje smo. Ali je već odprašeno i od... No, je to nešto, ne osjetiš ti ništa, ali to je nešto, kad ti uđeš, pa vidiš da nema nikog živa, to je... Da, Bog. To je strašno. Moj... Strašno. Ja. Nije se desilo više, nije se... Ta jama zatvorena. Ali ne, mislim, generalno... Nije, nema to više se, ništa. Da. Hvala Bogu, nikad ništa. Nema to. Ako pojedinačno znaš, ono, strada. Da, ja kao jedan rudar. Ja, strada, ja to, da. Ja, ali ovako da je kolektivno nema. Hvala Bogu. Ja, hvala Bogu. Hvala Bogu. Vamo, Muhamede, da se malo vratimo, evo, ponovo ovdje do vas. Vi ste mi sad trenutno ostali, kažete, sami. Supruga je negdje. Otišla je ona po djecu u školu. Djeca su ošla, unučad. U školu sad će oni, 11-15 se puštaju. Sad će djeca su znači već poprilično velika. Je. Pa jedan je prvi razred, jedan treći. 2 godine razlika od djeca. Dva muška. Ja. Da, svaka čast. Jest, jest. Tako, nena, moram reći tako. Nena, ja. Pažurna pa, i... Ja, po svoje, pa ja. Pa kad je čerka druga osmena, ona njiha vodi, znaš. A kad je prva, onda moramo mi. Jutro su ustali, ono, kiša, derko, ja ću odvući ga s kolima, kad ona viče, ima ovdje komšinca, ona je ino dvuka. Gde mi kažete gdje su unučad razono voda? Maj Bože. Sad će oni doći? To je LDM ovo. Ma nema, samo djede, djede. Nema, nikog ne znaju, osim mene. Jel se odvaja više vremena na unučad nego jo, na svoje djecu? Jo, kako ne. Ja sam sad slobodan sve šnjima. Da. A dok sam, ulogu, jo, dok sam bio na poslu, radio, nema kad kod djeci. I što se dođe s posla umorno? Ima ja, eto ti, nek se žena brine. Da. A djeca sad ova unučadva drugčije, tog nema gore. Više da smo Bogdom čuvali djecu ko unučad. Ozbiljno. Ja, da smo mislili, ali eto, tako i tu svakog. Ono kad sam krenuo sa razgovorom s vama, zatekao sam vas, pomagali ste tu koni. Ja. Međutim, i vaš telefon ne miruje, komšiluk zove da se pomogne. Jel se pomaže, jel to od vas kaže svakodnevnica? Pa eto, ja ovdje imam 4 kuće. Jedan je u Austriji, 2 u Švicarskoj, 1 u Njemačkoj. Ja to... Svake godine njima održavam, radim, sve to, no, oni koda skokće, svi su ključevi kod mene od njovi kuća, ne smije ništa faliti igla, da fali nešto i sve, ja se brinem i u kući i napolju, ima ova, ima i stan u Tuzli, odem Igore, očistim, sredim. Znači ono kaže čovjek od povjerenja. Ma ne, ma šta? Meni su nahvali vas, tako evo, ali... Pozdravit ćemo vaš komšiluk, nećemo imenovati. Nećemo, ja. Vas, bio su pravi čovjek vjeran, radišan i od povjerenja. Zato me vidim koliko vas zovu, to su uglavnom i stariji, jel tako? Ljudi iskoli. Pa ja, ja. Nemoćni. Ma ne, ma to je sve, znam. Ovdje u selu imaš 94 kuće, a 63 stanovnika. 94 kuće. Znači trećina je prazna. Ja. 63 stanovnika samo ima. A i to u stvari ti 60. A to je sve staro. Sve staro. Da, pola. Evo. Evo, narod je sve tamo, dijaspori. Je li takva situacija ključna u ovim selima okolo? Nije. Nije suđi. Nije, pa ja. Evo ovdje 4 djece ovdje, ali sele iđe u školu. U mene 2 unučad ovdje doli jedno i gorije. 4 djece u školu ide, ne je ništa. Je li to područna? Je to... Ja je osnovna škola, ja. 4-godišnja mislim? 8-godišnja. Osmogodišnja. Ja, osmogodišnja. Ja, nemojte mi zamjeriti, ja to ovdje ne znam. Znam. Ja. Uglavnom, evo, sad ćete što se kaže kad završimo razgovor, vaša freza, motokultivator. A da ja. Mačenje drva. Ja, ovdje smo mi odmah za poslom. Da.
Da si živ i zdrav. Hvala ti na tuženju i razgovoru. Hvala i tebi. Nemoj šta zamjeriti. Nema šta. Ti se ne skidaj. Vidjemo se. Na vrati ponovo, kako god hoće. Može. Vidjemo se.